Sva javna preduzeća jesu produžena ruka lokalne samouprave formirana sa određenom namerom da određeno preduzeće vodi poslove kao što je vodosnabdevanje kod vodovoda i kanalizacije komunalaca, održavanje čistoće. Direkcija treba da prati realizaciju projekata, da prati određene zahteve koje lokalna samouprava, mesne zajednice, grupe građana i tako dalje imaju prema direkciji, da se sve to na neki način sistematizuje sa zahtevima lokalne samouprave kroz plan kapitalnih investicija i da se donese određeni program u kom vremenskom periodu sve to moguće da se realizuje. Naravno, nije uopšte jednostavno, pre svega potrebno je da imate donešene planove tih plan kapitalnih investicija, potrebno je da imate rešenu projektnu dokumentaciju koja podrazumeva niz aktivnosti. Vidite, direkcija ima pre svega upravni odbor koji na neki način kontroliše rad direkcije, ima skupštinu koja svakako i opštinsko veće koje kontrolišu rad direkcije, ima direktora, ima zamenika i pomoćnika i ima dva odelenja za sada, to je odelenje za projektovanje i nadzor i naravno dve službe, finansijska i pravna. Trenutno je u direkciji zaposleno 39 radnika i kadrovska neka struktura po meni jeste na zadovoljavajućem nivou. Ima tu zaista puno i diplomiranih inženjera, diplomiranih arhitekata, pravnika, ekonomista i ja sad pokušavam na neki način da uđem u suštinu funkcionisanja direkcije.